Sandar Aca Ranđelović iz Leskovca. E sada, Aco, dođi, priđi meni, nemoj da se stidiš, dođi. Aco, sada mogu da te pitam koliko imaš godina? Imam 15 godina. Ideš u školu, jel tako? Da, u srednju muzičku školu u Leskovcu. U srednju muzičku školu i čula sam da ti je raspevano, a i čini mi se poznato odeljenje. Jeste, jeste. S kim ideš u odeljenje? U školu. U školi, da. Išao sam sa Stevanom. Stevan mi je bio školski drug. 6 godine smo zajedno išli u osnovnu školu. Stevan Anđelković, je li tako? E, pa bravo, ja mislim da će i Stevan večeras biti uz tebe i navijati za tebe kao svog druga i biće svog... Biće mi drago. Naravno, reci mi još samo sa kim živiš? Živim sa roditeljima. Sa roditeljima. Još jedan put da vam ponovim, poštovani gledaoci, večeras pod rednim brojem 1 je Aleksandar Aca Ranđelović iz Leskovca, a peva vam koju pesmu, Aco? Pesmu Janičar. Janičar, Cuneta Gojković, je li tako? Da. Pa da nije malo teška pesma? Pa sad. Jeste, ja se nadam da gospodin Cune Gojković večeras gleda i da će on verovatno jedan glas za tvoju hrabrost dati. Izvoli, Aco, i srećno. Hvala. Puste kuće plakala je jedna stara, iznad nje je sav ljudigo, ratnik koji hara, iznad nje je sav ljudi go, ratnih koji para. Sina majci iz naručja oteo je zunčar, sada kune svoju sudbu što je Janišar. Sada kune svoju sudbu, što je Janičar, što je Janičar, što je Janičar. Bio je ovo
kandidat broj 1, Aleksandar Aca Ranđelović iz Leskovca. Ukoliko za njega želite da glasate, možete to učiniti telefonom 041 122 551 ili 041 103 sačekati kraj govorne poruke, ukucati zvezdicu.